Mi srljamo i mi postajemo odvratna nacija. Alo, o čemu ti pričaš? Ostali pokušavaju da mi se posmevaju, nikad ne bi mogli da budu kao Jovana Jeremić, jer nemaju šta? Ono zbog čega su me prozivali, muda nemaju. Vidi da ja tebi kažem, mani me te priče. Ja svakoj ženi fakultetski obrazovanoj priznajem kad se pokaže na radnom mestu. Ja je skidam kapu, svaka čast. Sve ostalo, hvataj se, šerpe i one varjače. Učica kao ja nije za muškarca, kao što si ti. Bože, bože, šta ću sve čuti?